Drage braće i sestre, evo imamo ekskluzivnu priliku da razgovaramo sa mojim prijateljem koji godinama živi u Kaliforniji. Ovde kod nas postoji mišljenje da se u Kaliforniji super živi, da se živi mnogo bolje nego u Srbiji. Kalifornija je poznata kao najbogatija država u Americi. U Kaliforniji živi Schwarzenegger. Tamo je San Francisco, sedište kompanije Apple koja pravi iPhone, telefone i ostale tehničke uređaje. Tu je Hollywood, Los Angeles, Kobe Bryant i ostala ekipa. Evo, moj prijatelj živi u Sacramentu, u glavnom gradu Kalifornije. Zove se Jovan, inače čovjek s naših prostora. Jovane, reci nam, ta priča da se u Kaliforniji, odnosno u Americi, bolje živi u Srbiji, je li to tačno, je li da mi spremamo pasoše da se selimo odavde iz Srbije u Kaliforniju ili tu može ima neki drugačiji pristup, možda neko. Čuo sam da ima tamo neki Miroljub Petrović i još neki pričaju da se u Srbiji bolje živi. Šta ti kažeš? Ako gledate filmove, onda možete zaključiti da se bolje živi tamo, U Americi, ja. u Americi, da. A ako biste došli da vidite, možda biste se vratili u roku od mesec dana. Tako? Je li bilo takvih koje ti znaš da su se vratili? Pa, bilo je nekih, da, bilo je, jer su im očekivanja bila prevelika. Znači, tvoje mišljenje je kako? Da Amerikanci dolaze u Srbiju ili da Srbi idu u Ameriku? Pa moje mišljenje, neću da sada crnim Ameriku, neću da kažem da se loše živi, ima ljudi koji dobro žive, ali mi govorimo o prosječnom Da, mi čoveku. pričamo gde se bolje živi u Americi. Dakle, pod boljim životom podrazumevamo šta? Za prosječnog čoveka da ima, da jede, da živi, da se druži, da ima vreme za Upravo porodicu. da, u tom smislu bolje se živi ovde u Americi, zato što se Ovde u jako, Srbiji misliš? bolje u Srbiji, pardon. Ti misliš da si u Americi? Ja mislim da sam u Americi. A ovo je Pa da Srbija. vidim ove zidove, pa. Ovako u Americi, ja. Da. Društveni život. Svako ko poseti Srbiju ne može da kaže da je društveni život bolji u Americi. Ovde se više druži, više ima vremena za druženje. To je ne samo u Americi, nego u bilo kojoj zapadnoj zemlji. Zato što se standard života podigne, a sa samim dizanjem standarda života smanjuje se vreme za druženje, jer to vreme se utroši na rad, kako bi se otplaćivali dugovi, računi i to. I samim tim gubi se ta konekcija među ljudi, nema taj međuljudski odnos, kvalitet međuljudskog odnosa opada. Znači, sad kad bismo mi snimali ovaj program za neku američku televiziju CNN, koji bi bio, pošto ovaj program upućen ljudima u Srbiji, ali sada mi snimamo ovo za američko tržište, ti bi Amerikancima rekao, ljudi, u Srbiji se živi bolje, ja da sam na vašem mestu, da sam Amerikanac, ja bi se preselio u Srbiju, jer bi mi uputio takav jedan poziv. Pa ja sam im rekao, kad su me pitali gde se bolje žive, ja sam im rekao, kvalitetnije se živi u Srbiji. Kvantitetnije se živi u Americi. Ako neko želi da živi kvantitetnije, neka ostane, ali živeće verovatno kraće i kvalitet života neće biti takav. Kvantitetnije misliš imaće više materijalnih bogatstva, Apsolutno je ali će to. biti i rob toga. Da, pa to je. Mi smo, ako želimo da imamo nešto, sve ima svoju cenu. Znate, sve ima svoju cenu. Tako da, ako želite da imate veliku kuću, dobre automobile, brod ili šta ja znam, to ima cenu. A cena obično vreme, jer to vreme provodite otplaćujući ono što koristite veoma retko. Znači, tako je, otplaćuješ ono što koristiš vrlo redko. Da, ali neću da ocrnim Ameriku, a Amerika ima pozitivne Tako je, stvari, ti tako je. si bio tamo, video Tako si, je. da, ali pričamo o kvaliteti života. Tako je. Znači, evo da ne bude da tu neki u Srbiji, Pogrešno razume. pa ne, ima tu u Srbiji neki koji kažu da se u Srbiji bolje živi nego u Americi. Evo sad čujemo čoveka koji ima američki pasoš i koji živi dugo u Americi i koji je intelektualac, doktor nauka, znači, eto, ima jednu širinu pogleda. Dakle, draga braći i sestre, nema potrebe da spremate pasoše i da čekate za američku vizu. Evo, iz prve ruke ste čuli izvor iz najbogatije američke države Kalifornije da se u Srbiji bolje živi nego u Kaliforniji i nego u celoj Americi i na zapadu, je li tako? Hvala.